Ćao Luna. Ćao. Reci mi, posle dva tvoja singla koja si izbacila, najavila si nešto novo. Šta, nas, šta tvoje verne fanove očekuju u narednom periodu? Moje verne fanove očekuju tri nova dueta, koje su onako, bit će boom, pravi boom, potrebno tri različita proizvođača. Sutra snimam prvi spot, to je eto, ta prva pesma koja je sa jednim dečkom koji je takođe započeo svoju karijeru, on je inače iz Švedske, jako je talentovan i jedva čekam da, eto, pesma, ja pesmu kad sam čula, on je inače tražio mene da započne, eto, taj svoj prvi, eto, projekat sa mnom, ja sam trebala da čujem pesmu, da mi se svidi, ja kad sam čula pesmu, na prvo slušanje rekla sam, to je to, to je pesma za mene koja sad, eto, treba da započete neki moj novi stil. Tako da, ovaj, sutra to snimam spot, taj DJ video s produkcije, naravno najbolja, ovaj, jeva čekam, nakon toga ide duet sa Savom Perovićem, sad u januaru, posle nove godine, s njim sam, eto, to sam već pričala o našem duetu, pesma se zove Gram po gram, bit će stvarno onako gram po gram, totalno u mom Savinom stilu i ludački, zavodljivo, seksi, tako da treći duet je sa MC Jankom, eto, MC Janko je za mene jedan od mogu da kažem najboljih tih MC-eva i pratim njegovu karijeru. Obožavam pesmu Ti moje zlato, koju sam inače i pevala na, ne, za drugoj vizijama, tako da ovaj, drago mi je da, to, da sam imam se radi sa njim. Imamo isto i menadžera Saleta i tako smo i došli na priču što da radimo. I evo čekam eto, da vam to svi predstavim. Reci mi, je li neka od tih pesama, koliko se pronalaziš i da li je bilo koja autobiografska, eto? Da. Pa, mogu reći da je svaka autobiografska sada ova, ali ne u nikakva ljubav, nema veze sa tim. Sad je samo ono, kako možda sebe zaista opet želim da vidim. Jer, eto... Vedra nasmejena. Tako je, vedra nasmejena, zavodljiva, zaljubljena u samu sebe. Eto, jer mislim da sam to davno negde tamo ovaj, ostavila i da sam se previše nekako fokusirala na druge ljude, trebala sam možda malo više na sebe. I sad baš kroz ove pesme mislim da će biti fokus samo na meni. Pa baš kad to kažeš, da li znači da si sada donekle nesrećna jer si prekinula, da kažemo, dugu vezu koju si započela javno? Pa ne mogu da kažem da sam nesrećna, zato što čovek mora da bude prvo sam sa sobom srećen i zadovoljno da bi bio generalno srećen u životu. Ja ne mogu da budem nesrećna zato što sam, eto, se rastala... Tužna onda? Muškarca, tužna. Jesam, nekad. Sve to varira kod mene. Naravno da mi je teško što sam, eto, se rastala od svog partnera. Ipak, mislim, svako bi bilo teško. To su normalne stvari, prirodne stvari. Jednostavno, nekad u životu ne možeš nešto na silu, ne možeš po svaku cenu, nekad je bolje da se, što se kaže, zdravije raziđeš nego da to bude nešto sasvim pogrešno i za tebe i za svog partnera. Što je bio glavni okidač tvog raskida sa Markom? Te neke nerazmirice koje niste rešavali pa je odjednom puklo ili ima nešto treće? Pa mogu, možda može se reći da je to, a može se reći da jednostavno nemamo, kao što sam već rekla milijon puta ovih dana, iste stavove o nekim životnim stvarima koje, što ljudi kažu, pa to nije bitno kada je ljubav u pitanju. Ne, nažalost, ljubav nije dovoljna da bi jedna veza uspela i mora mnogo da postoji i kompromisa i razumevanja i razgovora i prihvatanja. Da zaista u stvari prihvatiš osobu takva kakva je, makar bila najgora. Ako je voliš, jednostavno, i da se menjaš, naravno. Mnogo je bitno da neke stvari, ako si ti, ne znam, teška osoba, jednostavno ako nekog voliš, onda ćeš neke stvari da promeniš da bi ta osoba bila srećna pored tebe. Tako da... Kada si sa svojim fanovima i svojim pratiocima podelila da si raskinula sa Markom, rekla si da ne želiš da slušaš kako oni negativno pričaju o njem. Kakvo ti sada mišljenje to imaš nakon svega o Marku i da li si se čula sa njim? Najbolje moguće mišljenje, nikad od mene neće ružnu reč čuti o njemu. I ako stika bude pisala, ja sam ovaj njemu rekla da nikada ne veruje u to da ću ja nekad nešto reći ružno za njega. Rekla bih onda samo sebe ružno, zato što sam ja s tim čovjekom bila 11 meseci, imala prelepe trenutke, one ružne zaboravljam, tako da od mene imam
i podršku i u svemu i želim mu svu sreću ovog sveta i to je to. A da li se čujete i da li ste to nekad pomislili da biste mogli da popijete piće? Da? Ne, mislim da je to i suvišno, jer kad s nekim se rastaneš, malo bi bilo i previše da se viđete i pričate i pijete kafu, jer ipak tu su te neke emocije koje treba vremenom samo da prođu. Tako reći, tvoje emocije se još uvek nisu ugasile, ali si odlučila da... Naravno, odlučila sam da krenem mm-hmm. dalje, jer pokušali smo, trudili smo se, nismo uspeli, život je pred nama. Jednostavno. Dobro. Reci mi...